Rusija je u prvih 100 dana rata u Ukrajini od izvoza fosilnih goriva zaradila 93 milijarde evra. Većinu fosilnih goriva poslali su u Evropsku uniju, a prosečna izvozna cena bila je oko 60% viša nego prošle godine, pokazalo je novo istraživanje. Prema izveštaju Nezavisnog centra za istraživanje energije i čistoću vazduha u Finskoj, čak 61% izvoza ruskih fosilnih goriva otišlo je u Evropsku uniju za oko 57 milijardi evra. Francuska je povećala svoj uvoz i postala najveći kupac prirodnog plina na svetu. S obzirom na to da se većina tih kupovina ne odnosi na dugoročne ugovore, to znači da je Francuska svesno odlučila da koristi ruske energente nakon invazije na Ukrajinu. Najveće pojedinačne zemlje uvoznice ruskih fosilnih goriva su Kina, Nemačka i Italija, stoji u izveštaju koji je objavio AFP. Najviše ruskih prihoda od fosilnih goriva odnosi se na sirovu naftu, slede gas, naftni derivati, prirodni gas i ugalj, prenosi indeks HR. Kako je ranije pisao Blitz, Kina je prema zvaničnim informacijama dnevno uvozila oko 750.000 do 800.000 barela ruske nafte. Podaci sada govore da su ove količine u maju bile veće od 1,1 milion barela dnevno, prenose Espresso i agencije.